Poštovani slušalci i gledalci Pojačalo podcasta, ovo neće biti jedna od onih redovnih epizoda, a ni nekih uobičajenih vanrednih. Ovo je prilika da u posljednjim danima ove 2020. godine napravimo jednu malu retrospektivu šta smo sve radili, malo porazmislimo o svemu i podelimo vam neke lepe nagrade koje smo pripremili u saradnji sa našim prijateljima i partnerima. Za početak svakako bih iskoristio priliku da se zahvalim svima onima koji su nas podržavali u prethodnoj godini koja je bila izuzetno teška za nas. Tu pre svega mislim na kompaniju Epson koja nas podržava posljednjih nekoliko meseci, na kompaniju Infostud koja nas je podržavala u onih prvih par meseci pandemije, kao i kompaniju Visa koja je bila zaslužna za to što smo imali onaj jedan lep serijal specijalnih emisija koji će se, nadamo se, nastaviti u toku naredne godine. Hvala i svima vama koji ste nam redovno pisali, koji ste komentarisali na društvenim mrežama. Tokom onog prvog perioda pandemije, dok sam bio zaglavljen u Americi, te vaše poruke su meni mnogo značile, a čini mi se da je ono što sam ja odande pokušavao da pošaljem u svet i one neke poruke koje sam smatrao da su važne, da o njima malo pričamo. Mnogi od vas su mi rekli da su one vama značile, tako da uradili smo ono što je najbolje, to je podržavali smo jedni drugi u periodu kada je bilo teško. I nadam se da je cijela ova godina, koja je nesumnjivo bila jako teška za sve nas, bila godina kada ste našli način da podržite neke sjajne ljude oko sebe, da naučite nešto novo, da iz svega toga izađete jači i bolji. A sigurno da je za to bilo i vremena i prostora nakon što je prošao na inicijalni šok koji smo svi doživjeli. Ne želim nešto mnogo da dužim. Bila je teška godina, sada za većinu nas sledi period od nekoliko dana ili nedelju dve kada ćemo se malo više odmarati. Mi nećemo praviti pauzu, naše redovne epizode će nastaviti da se emituju svake nedelje od 8 uveče. Imaćemo i neke specijalne epizode, ali o tom potom, to je već tamo negde od polovine januara, pa ćete videti o čemu je tačno reč. Ali ono što je važno i što želim da vam kažem je da smo iskoristili priliku da ovaj period koji verujem da je svakom preko potreban posle jedne ovakve godine, period u kome je ideja da se malo odmorite, skupite energiju za neki ponovni početak, iako svi mi znamo da ta promjena kalendarske godine ne donosi ništa drugo osim činjenice da ćete prvih tri meseca pogrešno pisati datume. Nekako ipak zbog tih dana koje koristimo za neki odmor i pauzu označava neki novi početak i neku novu šansu i nadam se da će biti bolja, ali ono što se još više nadam je da, iako na to da li će godina biti bolja, ne možemo da utičemo, možemo svakako da utičemo na to da mi budemo bolji. U prilog tome, dosta smo prethodnih dana pričali sa našim prijateljima i kolegama koje se bave edukacijom i odlučili smo da zajedno sa njima pripremimo jedan paket popusta i raznih nekih benefita za sve gledaoce i slušaoce Pojačala. Pošto je popusta mnogo i pošto je opcija gde možete da ih iskoristite takođe dosta, ja moram da se podsjetim zapravo na laptopu kako to sve ide, da ne bih napravio neku grešku, jer ideja jeste bila da budemo vrlo jasni i precizni, a svakako sve ono o čemu ću sada pričati možete da pročitate u opisu naše klipa na YouTube-u i na sajtu kao opis cele priče. Evo ovako, pričali smo sa, kažem, ljudima koji rade edukacije, pričali smo sa ljudima koji su izdavači i za kraj imamo jednu posebnu stvar, pa da krenemo redom. Što se tiče edukacija, evo kako je podeljena stvar. Dakle, krenut ću od mnog dragog prijatelja i kolege i budućeg gosta u Pojačalu koji je prvi potvrdio da želi da učestvuje u tome. Strahinja Ćalović daje svim slušalcima Pojačala 30% popusta na redovnu cenu njegovog kursa. Popust ostvarujete tako što
ga kontaktirate putem e-maila koji se nalazi na sajtu i na taj način popust možete da realizujete. Dimak edukacija u organizaciji IAB Srbije, jedna od najsveobuhvatnijih i najkvalitetnijih edukacija i sertifikacije iz oblasti digitalnog marketinga, nudi svim slušaocima Pojačala 25% popusta i to takođe možete da realizujete tako što ćete ih kontaktirati putem e-maila na sajtu dimak.rs, ćete naći sve kontakt podatke. Nikolina Andrić, naša gošća u jednoj od epizoda otprilike pre godinu dana, je dala 20% popusta na njena dva kursa, Upwork VA i VA Start. Nikolina je vodeći stručnjak u oblasti edukacije za virtualne asistente i to može da bude vrlo zanimljiv i lep početak za neko ko razmišlja da svoju karijeru promeni u tom nekom smeru, da radi malo više freelance i da malo više istražuje šta ga zapravo zanima u tome svemu. Ako ste imali problem sa Excelom, a verujem da mnogi jesu, naš dragi prijatelj Excel Grašić je dao 25% popusta na njegove kurseve, isto ih možete realizovati tako što ćete se javiti putem e-maila koji možete naći na njegovom sajtu. U pitanju je jedan od najboljih kurseva za poslovnu upotrebu Excela koji možete naći kod nas, tako da svakako istražite malo više o tome. E-commerce asocijacija Srbije daje 20% popusta na članstvo i na e-commerce akademiju, što je takođe jedna sjajna edukacija iz vrlo široke oblasti elektronske trgovine sa svim njenim podspecifičnostima i ovo možete realizovati tako što ćete ih kontaktirati, pomenuti da ste slušalac Pojačala i dobit ćete umanjenu cenu. Homepage agencija ima svoju homepage akademiju i oni daju 35% popusta na sve kurseve. I to možete realizovati tako što ćete na njihov mail office@homepageacademy.rs poslati mail u kome će biti u naslovu Pojačalo voucher i u telu maila možete napisati koji od kurseva želite da pohađate. Ako vas zanima fotografija, Fabrika Fotograf daje 25% popusta na njihov online individualni kurs, online grupni kurs fotografije i kurs Photoshopa koji je takođe online kurs. Za sve što treba možete da popunite prijavu za neki od kurseva i samo u napomeni napišete Pojačalo i dobit ćete umanjeni iznos cene. Što se tiče Istoka i Bildija i njihovog Masterbox kursa koji je takođe jedan od najpopularnijih i najkvalitetnijih, u njihovom slučaju benefit funkcioniše tako što svi koji se odluče da kupe jedan mesec njihovog kursa, ukoliko se pozovu na Pojačalo, dobit će dva, ukoliko kupe šest meseci, dobit će osam meseci kursa. Tako da postoji taj značajan benefit. Što se tiče SEO-a, koga to zanima, ko želi da se specijalizuje u tom segmentu, 4Dots Akademija daje 20% popusta na njihov kurs Introduction to SEO and Practical Link Building. Ne zna se još uvijek kada će naredna generacija tog kursa krenuti, ali možete sada da se prijavite i da realizujete taj popust, a da budete sa njima na vezi u vezi toga, dakle, kada će naredna generacija ići. Pored toga, Krojačeva škola daje 25% dodatnog popusta na sve kurseve koje imate kod njih, a imaju veoma širok dijapazon kurseva od web dizajna do marketinga do recimo sjajnog kursa našeg drugara Željka Crnjakovića o tome kako da sami pokrenete podcast. Dakle, oni daju 25% dodatnog popusta na već postojeće popuste na sajtu. Sve što je potrebno je da iskoristite kod Pojačalo prilikom registracije. I za kraj, ali nikako najmanje važan, Digital Communications Institute za 20 slušalaca Pojačala daje ukupno 50% popusta na sve online programe DCI-a i ovo je moguće realizovati do 15. januara. Odmah da napomenemo da su većina njihovih programa već na 30% popusta i da ovaj popust koji daju je zapravo, dakle, ta razlika
do 50, dakle imate veći popust nego što trenutno, ne na sadašnju cenu, još 50% popusta. Jedino za jedan kurs Certified Digital Marketing Professional nema nikakvog dodatnog popusta, jer je on i sada na popustu od 50% i nije moguće da taj popust bude veći prosto zbog ograničenja licencije i svega ostalog, ali najtoplije preporuke za njihove edukacije. Prilikom prijave možete da pišete na info@dci.rs i pozovite se na pojačalo i dobit ćete sve što želite. E sad prelazimo na knjige. Što se tiče knjiga, prva i verovatno najpopularnija knjiga u našoj publici u ovoj godini, ako je niste pročitali ili ako želite da je nekom poklonite, knjiga Medvedi na putu Bojana Lekovića, osnivača Kupujem prodajem. Ukoliko želite da je kupite, prilikom naručivanja u polje napomena unesite pojačalo i ako naručite jednu knjigu imaćete 20%, ukoliko naručite dve knjige 25% popusta, a za tri i više knjiga čak 30% popusta na krajnju cenu knjiga i, što je vrlo važno, besplatna je dostava za celu Srbiju, tako da ne postoji dodatni trošak što se toga tiče. Knjižare Delfi su za sve slušalce pojačala omogućilo je da njihov novi servis edenbooks.rs koji su razvili sa ciljem više promocije elektronskih knjiga i audio knjiga i generalno elektronskih izdanja. Za taj servis, ukoliko se registrujete i iskoristite promo kod pojačalo, dobit ćete neograničenu upotrebu besplatno mesec dana, dakle moći ćete da pogledate i preslušate neograničen broj naslova onih koji su dostupni i hvala im na tome, verujem da će vam biti interesantno, zaista ima jako veliki izbor, a oni su napravili sjajan posao sa ovim novim servisom i novom platformom. Izdavačka kuća Finesa, koja je poznata prethodnih godina po sjajnim izdanjima kada je u pitanju poslovna literatura, uz upotrebu promo kod pojačalo daje dodatnih 21% popusta na sva njihova izdanja, osim na pakete knjiga, dakle one neke grupne pakete koje su oni već formirali za neke stvari, za te konkretno porudžbine se ovaj popust ne odnosi, ali na sve pojedinačne naslove možete da računate na dodatnih 21% popusta. I za kraj, jedna sjajna mogućnost za sve one koji žele da na pravi način startuju u svetu internet prodaje. Cartiz platforma, koju smo i do sada promovisali, platformu koju su napravili naši prijatelji, koja zaista predstavlja sjajno integrisano rešenje online shopa uz mobilne aplikacije i za iOS i za Android, vam nudi mogućnost, odnosno nam nudi mogućnost da jednog od vas nagradimo besplatnom integracijom, vrednost toga je nekih 365 eura i ja vas pozivam da ako ste zainteresovani ili znate neko ko je zainteresovan da se jave na info@pojačalo.rs i mi ćemo prikupiti sve prijave i 7. januara proglasiti ko je dobitnik. Ono što treba da znate je da dakle nemate nikakve troškove setupa prodavnice, dakle s te strane ste potpuno mirni, ali da eventualni dobitnik ima obavezu da nadalje plaća mesečnu pretplatu koja je u iznosu od 35 eura mesečno u narednom periodu. To je minimalna cena za jedan fantastičan proizvod koji dobijate. Ukoliko mislite da će vam takvo rešenje biti interesantno, možete pogledati na njihovom sajtu neki primer integracije. Ja zaista verujem da je to jedno dobro rešenje ako planirate da uđete u elektronsku trgovinu, a godina za nama nam je pokazala da je to nešto o čemu prosto svi treba da razmislimo, bez obzira na to da li posao kojim smo se bavili do tog trenutka deluje da može da se premesti online ili ne. Godina za nama nam je pokazala da mnogi mogu da se transformišu kada moraju. Ovo je sada prilika prosto da, ako još uvijek niste iskoristili mogućnosti koje elektronska trgovina daje, da to učinite i da na jedan dobar način se pripremite za naredni period u kome će gotovo sigurno elektronska trgovina biti jedan od glavnih kanala prodaje za gotovo sve.
Hvala vam na pažnji, hvala vam na svemu u ovoj godini. Nadam se da ćete se odmoriti, nadam se da ćete naučiti nešto novo u ovom periodu koji je pred nama. Nadam se da ćete nastaviti da nas pratite i podržavate. Mi ćemo svakako nastaviti da pravimo neke zanimljive i korisne sadržaje za koje mislimo da mogu da vam pomognu. I kao i do sada, sve vaše komentare, predloge, sugestije, pišite, šaljite. Na kraju dana mi ovo pravimo zbog vas i naravno da je cilj da bude sve što je bolje moguće i da prosto što više onoga što pravimo, pravimo da bude tako da vama zaista može da koristi. Hvala vam još jednom. Vidimo se u nedelju sa redovnom epizodom.